Po članu 17 Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima niko ne sme biti samovoljno lišen imovine. Svako ima pravo na slobodu mišljenja i izražavanja. To obuhvata i pravo da zbog svog mišljenja ne bude uznemiravan. Član 9 Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima kaže da niko ne sme proizvoljno biti priveden, pritvoren niti uhapšen. Sva ljudska bića rađaju se slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Po članu 26 Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima tehničko i stručno obrazovanje treba da bude dostupno svima podjednako na osnovu njihove sposobnosti, a ne na osnovu kupovine diploma. Svako ima pravo na slobodu misli, savesti i veroispovesti. Svakome pripadaju prava i slobode bez ikakvih razlika u pogledu rase, boje kože, jezika, pola i veroispovesti. Član 23 Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima glasi da svako ima pravo na rad, na zaštitu od nezaposlenosti. Svako ima pravo na standard života koje obezbeđuje zdravlje i blagostanje njega i njegove porodice. Pravo na izražavanje, informisanje putem medija mora biti zagarantovano i obezbeđeno nacionalnim propisima. Ovim klipom podsjetili smo vas na to koja su vaša prava. I nismo slučajno snimali ispred Savamale, zgrade vlade, Ministarstva za rad, 3. Beogradske gimnazije. Ni ja nisam slučajno ovde ispred zgrade Skupštine Republike Srbije, gde je danas usvojen budžet za 2017. godinu i nastavljeno je neustavno smanjivanje plata i penzija. Neiskorišćavanjem svojih prava dovodite sebe i društvo u situaciju da smo nemoćni, da ne znamo koja su naše prava, da nismo obavešteni i zbog toga ih na kraju bez borbe i gubimo. Ne odustajte, koristite svoje prava, saznajte, naučite i borite se. U pravima je moć.